Devojke, sada za vas dve imam jednu super... Ovako, jednu fotku ćemo da vidimo na TV-u. Ovako, koja je, mislim, i za vas, gledalci Kraj malih ekrana, može bude vrlo zanimljivo. Fotografija, ovo je baš za ženu. Da imate, evo ako, imate 5 eura. Suzane, vidiš sad to? Da, evo. Imate 5 eura da napravite idealnog muškarca. Ako je lep, košta to, na to potrošite 3 eura. Zabavan 1 euro, pametan 1 euro, dobar u kreditu 2 eura, veran 3, bogat 3, visok 1 euro, zgodan 2 eura i romantičan 2 eura. Kako biste vi ovo sklop? Dajte nam, molim vas, na ekran. Ja moram da gledam ovde jer sam čorava. Da. Kako biste iskombinovali pare? Na kojeg gde da gledam? Dajte tamo, vratite mi tamo fotografiju. Otpadam na lep, bogat. Nemoj, Miki ću. Ajde, kako bi Suzana ti potrošila? Ovako. Po 4. 3 i 9. 3, pametan i romantičan. Pa to je 3 eura, još 2. Na što bi još 2? Tebi je bitno da je pametan, romantičan i... Jel' ovo dobro kreditu, Miki dodaje? Vidi, ako nije četvorka, ja sam onda idealan muškarac za nju. I dvojka. Hajde, imaš još 2 eura. Suzana? Evo. I petica. Petica? Bože, Vera. A, probilac? Probilac sam, mora da se vrati. Ha, pa ne možeš nastaviš idealan muškarac. Još 2, mogu. Mogu, ajde, pošto imam još 2. A neka bude... Pa 4. 8. Zgodan. Da. Zgodan, romantičan i pametan. Da. To je 5 eura. Okej. Čekaj, Suzana, jesi ikada u životu zamišljala da će ti svakav gospodin svijet? Nikad. Nikad, pa da, život je čustven. Pa kad bi znao njen ukus za muškarce, možda bi promenio mišljenje. Mnoge lepe žene vole čudne muškarce. Kako smo mi, lepotice i zver? Ne, ima jedna baš onako hard. Čekaj bre, Ogine, kažeš da sam ja ružan. Ko je to rekao? Čekaj, samo pročeš. Šta znači ovakvi muškarci? Ne, ima jedna dobra fora, poću reći. Mija, kako bi si ti ovih 5 eura rasporedila? Nisam tebe čuo. Da, ja moram da gledam ovom, pošto je... Ajde, gledaj. Dajte mi fotku. Ne vidi bak. Ajde. Ajde, bako, zapamtila si sigurno. Evo ovako, znači mora da bude zabavan. Ne znam koliko je to para tamo. 1 euro. Pa to ste pocenili, ali to je pod broj 1 stvarno. Zabavan, dobro. Mora da bude zabavan. Mora da bude, samo da vidimo tamo. Pa koliko mi je ostalo para. Aj, zgodan da bude. 1 i 2, 3, imaš još 2 eura. To je važno, stvarno. Kad je već zabavan, nek bude i zgodan. To je 3, još imam 2, jel? Da. Pa pametan je visok i stajiti u 5. I četvorka. Ajde četvorka, da. Dobar u krevetu. Znači, tvoj muškarac treba bude zabavan, dobar u krevetu i zgodan. Da. Ali, može muškarac da bude pod broj 6 i onda je sve ovo navedeni. A šta je 6? Kad si bogat, onda si lep, zabavan, pametan, dobar u krevetu, najbolji u krevetu, veran, romantičan, zgodan i visok. Znači, kad si bogat, sve si to.